Danas pričamo o modelu koji je spasio Porsche od propasti, bar tako oni kažu. U pitanju je model Boxster. Pre nego što počnemo sa pričom, obavezno lupite subscribe i lajkujte ovaj video kako bi nas podržali. A imate i opciju da udarite zvonce, to takođe uradite da ne bi propustili ni jedan od sledećih videa. Elem da krenemo. Slam dunk, are you ready to meet me? Mnogi od vas možda ne znaju i interesantno je kako je Boxster dobio ime. Fora je u igri reči. Motor je Boxer i u pitanju je Roadster. I onda kad spojimo te dve stvari, nastaje reč Boxster. Sve se dešavalo početkom 90. godina kada situacija nije bila baš sjajna za Porsche. Da bi oni to unapredili, pozvali su stručnjake iz Japana, zaposlili ih kako bi im oni promenili kompletan način proizvodnje, poslovanja i svega. Međutim, iako je to doprinelo malo, nisu imali i dalje model, odnosno automobil koji bi mogli da plasiraju i da prikupe simpatije novih kupaca. Tokom tog procesa, Japanci su im sugerisali da naprave Roadster model i tako je nastao Porsche Boxster. Kao što je slučaj sa svakim novim modelom, prvo je nastao koncept, pa malo priča o tome, istraživanje tržišta i napokon 96. je sišao prvi koji je ugledao svetlost dana. To je bio bum u svetu automobila, što zbog prvog Porscheovog Roadstera od 56. godine, pa do motora sa vodenim hlađenjem. Ipak, puristi su već imali šta da kažu, zato što su znali na neki način kako će sledeći 911 da izgleda, a najviše im je smetao oblik farova. Ipak, brojke su pokazale drugačije. Porsche zbog svoje kompaktne karoserije i imidža koji nosi, podigao prodaju na neke, ajde neću kažem, nenormalne razmere, ali dovoljne da Porsche izađe iz problema u kom je bio. Boxster je model koji je napredovao kroz godine. On u svojoj prvoj verziji koja je predstavljena 96. nosio je motor 2.5 litara i bio uparen sa 5 brzina manuelnim ili automatskim menjačem. Ono što je interesantno je detalj u broju šasije. 11. oznaka, ukoliko je S, onda je auto proizvedeno u Stuttgartu, a ukoliko je U, onda je u Finskoj. Mislim da ne utiče nešto specijalno na kolekcionarsku vrednost, ali zanimljiv detalj svakako. Velika promjena desila se 99. godine, kada je Porsche zamenio 2.5 verziju za 2.7 verziju. I sada je Porsche Boxster isporučivao oko 215-220 konja, kako je ko deklarisao, a manuelni menjač sa 5 brzina bio je malo skraćen, tačnije četvrta i peta su bile skraćene, kako bi automobil bio zanimljiviji za vožnju. Interesantnija je bila S verzija koja se tada takođe pojavila. U pitanju je Boxster sa 3.2 motorom i 250 konja. Takođe, 6 brzina manuelni menjač. Pravo uživanje za vožnju, zato što su brzine bile naslagane, automobil imao više snage i jednostavno kompletan doživljaj tog automobila se promenio. To nije sve. S verzija je donela i ojačan trap, kao i veće košnice. Evolucija se nastavlja i 2001. godine Porsche je ubacio PSM, odnosno Porsche Stability Management ili ti kontrola proklizavanja. Ništa više od toga, ali jednostavno sprečilo je da ljudi neželjeno odu u klizanje. Ipak velika promjena nastupa na snagu 2002. godine, kada je predstavljena restilizacija. I upravo taj Boxster se nalazi pored nas. Pored vizualnih detalja koje ću vam sad pokazati na ovom modelu, motor 2.7 i 3.2 dobili su nekih 10 konja više i to je u suštini to. Ajde da vam pokažem promene koje ovaj Boxster razlikuju od 986 verzije .1. Pored nas je Porsche Boxster sa 2.7 motorom, restyling verzija koji je do sada prešao 193.000 km. To možda zvuči puno, ali ako je automobil održavan, ako je vožen redovno, redovno menjanje ulje, njemu ništa ne fali. I mnogo je bolje, opet ću reći, mnogo je bolje kupiti takav automobil nego neki koji je stajao u garaži, nije se vozio, jer automobil želi da se vozi.
on hoće da se kreće. U garaži samo propada. Elem, šta restyling razlikuje od prve verzije, odnosno 986.1 je prva verzija, 986.2 je druga verzija. Prva stvar su farovi. Ovaj ovde migavac je sada beo, kao i ovaj ovde. Ranije su to bili žuti. I neki možda mogu da pomisle da je to u pitanju Amerikanac ako su ovi bočni žuti. Međutim, svi su žuti, prve verzije sve su žute. Pored farova, izmenjen je prednji branik. Razlika nije toliko vidljiva kao na 911-icama, ali na Boxsteru razlika je u škrgama. Idemo do zadnje kraja automobila da vam pokažem šta je tamo drugačije. Ovdje imamo tri ključne razlike. Prva je prozor koji je sada staklen, a ranije je bio plastičan. Sljedeća je štop svetla i na kraju zadnji branik koji kao i prednji, male su to nijanse da kažem koje razlikuju fazu 1 od faze 2. Ipak ono što sada je meni interesantno, vjerojatno će biti i vama, ulazim unutra, spuštamo krov da vam pokažem interijer automobila. I zaključujemo priču, kad sam ga već uzeo. Razlika je u tome što novi modeli imaju ovaj Porscheov grb u boji, a raniji su bili plastikaner, ono, sve je bilo crno. Da biste spustili krov na automobilu, prvo treba da ga upalite. Drugo, imate ručku ovde, nju stisnete, ona automatski spusti malo prozore. Sljedeća stvar, ručna mora da se podigne i tek onda stiskate dugme za spuštanje krova. I to je to, sad možemo da ugasimo auto. S obzirom da je ovo restyle verzija, ovaj automobil ima sve ono o čemu smo pričali. Prva stvar je ovaj trokraki volan koji je predstavljen sa 2.7 verzijom, ranije je bio onaj ružni četvorokraki. Tu je navigacijani sistem o kom smo pričali, PSM kontrola stabilnosti, cup holder, jako korisna stvar, i ova ostava za sitnice koja nije viđena u fazi 1. Odvojio bih još jedan moment da pričam o stanju automobila. Znači, automobil koji ima 190.000, ja moram to da napomenem, ako je auto održavan, kao što ovaj jeste, stanje 10 od 10, ne bi ništa menjao. Čak i kad se upali, ne čuje se nikakav zvuk koji može da aludira na onaj EMS ležaj o kom svi ovaj pričaju i koga se svi plaše. Sad ćemo se fokusiramo na ovaj segment koji je malo niže postavljen. Sedišta, menjač i ovo što je bliže vama, a to je dugme za otvaranje haube i prtljažnog prostora. To dugme je ranije bilo na sajlu, a kod restyling modela je elektronsko. Tako da ako ostanete bez struje, u problemu ste. Svakako Porsche razmišlja o tome, pokazat ću vam to nekom drugom priliku. Menjač tip Tronic 5 brzina, ne možda najinteresantniji izbor, ali svakako ovo je cabrio, akcenat je na uživanju u vožnji, tako da leva noga off, fokusiraš se na pogled oko sebe i uživaš. Sedišta, ovo je bolja verzija sedišta s ovim ušicama. Imaju modeli bez tih ušica, ali ova sedišta ne samo da bolje drže, nego mnogo lepše izgledaju. I pogledaj stanje. Očuvan auto, alo, 200.000 auto, ja to i dalje ne mogu da verujem kako se ovi Porsche i drže. Još samo jedan moment da postavimo menjaču, odnosno njegovim komandama na volanu. To je tada bila revolucija, a sada... Pa imaš osjećaj kao da si u Fast and Furiousu pa stiskaš na volanu svoj nitro. Imaš i levo i desno podešavanje za niži i viši stepen prenosa. Imaš gore ti je viši, dole ti je niži. Ne znam ko je to tačno smislio, ali i dalje mi je jednako diskutabilno. Napišite u komentaru šta vi mislite o ovome. Kako je ovaj automobil sa centralno postavljenim motorom, imamo dva benefita. A jedan je prednji gepek i zadnji gepek. Gepek napred je sličnih dimenzija kao na 911 i ono što je interesantno, pored rezervnog točka koji se ovdje nalazi, imamo i kacigu. Vlasnik voli da malo opusti desnu nogu po nekim planinskim putevima i mi ga ne krenimo zbog toga. A pozadi također gepek, ali ravne površine. I dobro je kada odeš po pečenje, možeš ovdje lepo ga staviš, toplota od motora ga greje i uvijek stigne toplo. Idealan auto za dostavu. Također, ovdje se nalazi čep za ulje i čep za vodu, kao i pokazatelj koliko ima vode u sistemu. On je onako malo čudan, zato procenite i sami, vidite kako izgleda.
I na kraju dolazimo do cene ovog automobila. Šta kaže tržište? Vredi li ulagati u ovako nešto? Po nekom mom skromnom mišljenju, sada je pravo vreme, možda i poslednje, da se uzme ovakav neki automobil. Koju verziju gledati? Restyling je uvek interesantniji i verzija sa manuelnim menjačem. Međutim, s obzirom da je cabrio, možeš da se provučeš i sa automatikom kao što je ovaj ovde. Pogotovo ako je u stanju kao što je ovaj ovde. Takođe, neka cena oko 10.000 eura mislim da je okej cena trenutno za koju može da se nađe faza 1, možda i niže, ali svakako će to da se popne na nekih 15, pa možda čak i 20 kroz narednih par godina. Ostaje da vidimo, a vi ukoliko vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte i pišite dole u komentaru koji Porsche želite sledeći da obradimo. Pozdrav!